Hajde prvo da pomenemo selo Rasnicu. U samom selu je završen kružni put, to je put od škole i crkve pa sve do trafostanice, kako oni to zovu u selu, kružni put, i imaju potpuno, potpuno novu ulicu, saobraćajnicu ili kružni put, neka je zove ko kako hoće, s investicijom od nekih 8,5 miliona. Imaju u samom selu Rasnica saniran most, odnosno stub mosta koji je potkopan, i deo kanala u dužine stotinak metara koji je najkritičniji i gde se obično i dešavaju poplave pri bujičnim vodama. Ako i to računate, to je sad skoro, ajde da ne idemo baš u paru desetak miliona, ali kada je ovaj sam put od Rasnice do Pasjača i Sinje glave u pitanju, tu mogu da vam kažem da je taj put kroz samo selo Rasnica potpuno iskrpljen. Bio je potpuno degradiran, sada je više nego propadan, ama baš i za luksuzne automobile. E sad na vaše glavno pitanje. Planirana je, tu ne postoji projektna dokumentacija. Za ovo prethodno jeste, za ovo ne postoji projektna dokumentacija. U pitanju su ti seoski naši nekategorisani putevi i tu su opredeljene sredstva od oko 1 milion dinara za sanaciju najkritičnijih delova na tom putu. Pa bi to fizički otprilike ovako izgledalo. Na deonici od Rasnice do Sinje glave, na dužini od 15-16 km, bit će u segmentima sanirano negde po 1,2 km. Ajde do 1,5 km, to ćemo vidjeti na samom terenu. Znači, saniraju se sve deonice i ne nasipa se cela trasa. To potpuno i dobro znaju i sami predstavnici mesnih zajednica, kako iz Pasjača, tako i Sinje glave. Zajedno smo, ja kao nadzorni organ, predstavnici mesnih zajednica, izvođači radova, zajedno prošli trasu, odredili najkritičnije deonice, obeležili ih sprem i tamo će se radovi izvoditi. Tako da, tamo nema nepoznanica. Ja znam da to možda nije dovoljno za celu trasu, ali isto tako dobro znam da će imati i tekako dobro saniran put za prolaz i putničkih automobila, ali im najviše treba za traktore, kamione, za vuču drva, i to i oni dobro znaju. Ja ne znam od koga ste mogli dobiti informaciju, valjda dobijate informaciju od predsednika mesnih zajednica koji su najviše u toku. Da, kažite mi kakva će dinamika biti radova tamo, kad bi to, ta sanacija trebala da bude... Radovi se izvode. Radovi se izvode i hoću da vam kažem da smo izašli u susret. Mimo onog planiranog, poslali mehanizaciju do otkopa i uradi jarkove tamo gde su najkritičnije deonice i tamo gde voda ide niz put i odnosi najveći deo puta. Tamo je i buldozer koji će da im poravna sve trase tamo gde ne treba da se nasipa. Tamo će da se nasipa asfaltnom strugotinom deonice koje su inače i predviđene. Naravno da nećemo ostaviti sad par deonice koje su kritične, a nismo to planirali. Sve što je dogovoreno, sve ćemo uraditi. I ne vidim razloga za... Vidim, da, u svakom selu. Uvek postoji neko ko želi nešto, dakle, da... Uvek, više naravno, nego od onoga što je naravno moguće, naravno. Naravno da žele ljudi više, ja to razumem i shvatam i podržavam, ali moraju svi biti svesni. Mislite sad, na jednom putnom pravcu Rasnica, Pasjač, Sinja glava, ovde nekih 12 miliona, Pirot ima 73 sela, treće po površini u Srbiji, s najdužom mrežom nekategorisanih puteva, na najgorem terenu, 80 njih je na Staroj planini, posle svake obilne kiše oni su degradirani i uništeni. Sad zamislite koliko su to sredstva da bi se oni samo održavali. To je održavanje na godišnjem, da ne kažem sezonskom nivou. Posle svake bujične vode to ne može da izdrži.